Jesi ti punio paštet? A joj, nisam. Hajmo nazad. Ostani, budalo, pa ovo ima točkove. Meni sad nikako nije jasno, jel nama čovjek rekao da mi rušimo kuću ili da je pravimo? Koliko sam ja njega skonto, on je rekao da nabacimo fasadu. A što mi ovo okrćemo kad ide na struju? Pa zato što smo glupi, šuti i miješaj. Ne ide ovo, Čekićem, daj da tu svoju bosansku glavu. Aj, loše mi je. Ovo, od čega ti je muka, sad ću ja te pomoći. Jesi li dobar? Ajde me, odmijen me, ja se usra. Najviše volim pašteta pauzu. Kakva je tebe muka načarala u Njemačku? Stari, ja sam ti u Bosni bio doktor sa 1200 eura plate, a sa mitom 2000 eura. A koliko bogat sad imaš? 1200 eura. Kakva inteligencija. Pokvarim se, lopata. Kako bosanski doktor u Njemačkoj miješa? Miješaj, doktore, miješaj! Gazda, kako ti se sviđa fasada? Pa kretenu, jen Hans ne priča boski. Ja sam ponosan na nas dvojicu što radimo za njemačke pse. Navalte žene, navalte gube, navalte sirotinjo, stigla bauštelija. Konobar, dajte dvi coca cone, ja sam iz Njemačke. Ako budeš brz, dobćeš 20 centi bakša. Preplate se na moj kanal, viđaj sine cvaje, viđaj šta je bosanski krkan uzo.